jedan i opu... Molimo. Oče naš, mi ti se zahvaljamo za priliku da ponovo otvorimo tvoju reč. Mi te molimo da nam sada duhom svojim, Gospode, ti objasniš i pojasniš ovaj psalam, da shvatimo njegovu dubinu, da shvatimo onu poruku koju si ti tu stavio kroz psalmistu. Blagoslovi svako srce, posebno one, Gospode, koji su u najvećoj potrebi za tobom. Mi smo ti zahvalni što ćeš to učiniti u Hristovo ime. Amin. Skoro sam pročitao jedan članak na svom telefonu koji se zove The Greatest Google Map Screw-Ups, ili najveće brljotine Google mape. I broj jedan, na mestu broj jedan od najvećih brljotina ili za brljotina, ne znam više šta je ispravno, je da su ljudi dobili, znači, nalog, jedna kompanija građevinska, da ode da sruši jednu zgradu i na tom mestu je trebalo da se sazida drugi objekat. I oni su dobili koordinate, tačno, znate kako možete vaš GPS da, možete da ukucate adresu, ali isto tako možete da ukucate koordinate gde želite da odete. U svakom slučaju njih je GPS odveo do tog jednog mesta, gde je bila tu jedna zgrada koja je izgledala kao da je za rušenje, i oni su srušili tu zgradu bez da su proverili, i šta se desilo, ispalo je da je srušena pogrešna zgrada. Neki od komšija su se svejedno radovali zato što je zgrada bila stara, ali možete da zamislite kakav je fijasko ispao s obzirom da je srušena pogrešna zgrada zbog greške Google Maps. Druga, ima sedam najvećih brljotina Google Mapa, ja sam izabrao tri koje su mi bile najzanimljivije, u jednom trenutku je Google Maps pogrešno prikazao granicu između Nikaragve i Kostarike i dodelio je teritoriji Kostariki koja je pripadala Nikaragvi, ali u stvari oni su se oko te teritorije stalno svađali. I znate, i u našim krajevima još uvek postoje, mada je situacija sa Kosovom završena, ali eto, mi još uvek se borimo da dokažemo da to pripada Srbiji. I sada je Google Maps pokazao da to pripada Kostariki. I to je toliko izazvalo zabunu i jedno nelagodnost kod naroda da je Nikaragva poslala 50 vojnika da štiti svoju teritoriju dole. Samo zbog jedne greške koju je napravila Google mapa. I treća koja mi je bila najzanimljivija je da je Google mapa pokazala da je ulaz u državni park privatno dvorište jednog čoveka, i onda su ljudi koji su pratili Google Maps jednostavno uvek dolazili do toga i kretali kroz njegovo dvorište. I čovjek nije imao izbora nego da je napravio prosto rampu i stavio znak Google mapa je pogrešila, ovo nije ulaz u taj park i tako dalje. Međutim, pitanje se postavlja šta će se desiti u našem životu kada naša duhovna mapa nije u redu. Često mislimo da možemo ići kroz život tako praveći određene odluke sami ili oslanjajući se na različite izvore informacija, ali šta ako su ti izvori informacije pogrešni? Šta ako se krećemo pogrešnim putem, a mislimo da sledimo siguran put? I psalam 1 je psalam koji nam govori o putu koji Gospod ima za nas. I na vrlo jedan interesantan način pravi kontrast između pravog puta i pogrešnog puta. Ono što je interesantno kod ovog psalma jeste da ovaj psalam nije pesma koja bi se pevala. Smatraju ljudi da radije pripada prozi zato što nema metričnost u sebi. Znate šta znači metričnost? Oni koji ste studirali muziku znate da je svaka pesma koja se peva metrična, ima takt. I stihovi su otprilike slične dužine ili kad se razdvoje na slogove, mogu da stanu u određeni broj taktova i da bude jedan stih i tako i onda se oni pevaju. Međutim, ovaj psalam nije metričan, definitivno nije korišćen da se peva i da se svira uz muziku, smatraju stručnjaci. I zbog toga su se pitali zašto bi ovaj psalam bio prvi psalam.
kako to da psalam koji nije pesma bude psalam koji će otvoriti kolekciju pesama i molitava u psaltiru. Ne samo da ovaj psalam nije pesma, već nije ni molitva. Vidimo da znači, ne postoji, nema tu formu molitve, niti taj poziv vapaje ka Bogu molitve, već je više kao neka izjava, kao učenje. I radi toga se smatra da je psalam jedan proza. Međutim, ovo ne umanjuje njegovu vrednost, jer stručnjaci za jezik kažu da je psalam jedan pravo umetničko delo proze. Tako da još uvek je umetničko delo i pripada ovom psaltiru. Međutim, psalam 1 nije ovde postavljen bilo od strane autora ili od strane onoga ko je editovao knjigu, ko je sakupio psalme. Mi ne znamo ko je to učinio. Ne smatramo da su psalmi pisani redom, već su sakupljeni i neko ih je grupisao tako. Ali onaj ko je stavio psalam 1 na ovo mesto, stavio ga je sa određenim razlogom. Zato što je psalam 1 nas priprema duhovno i psihički da nastavimo da čitamo knjigu psalama. Jer nas poziva, vidjet ćemo u njemu, da se predamo razmišljanju o Božoj reči i o Božoj volji svaki dan. I jednostavno smatra se da je ovaj psalam imao za ulogu da pripremi srca onih koji ga čitaju, da donesu odluku, da to ne bude poslednji put kada će oni otvoriti Bibliju i poslednji psalam koji će pročitati za dugo vreme. Već jedno ohrabrenje, jedan poziv da ako bi to nastavili da čine redovno i da razmišljaju o Božoj volji stalno, da će im biti veliki blagoslov. Tako da kad pročitamo prvi psalam, trebali smo da budemo ohrabreni da nastavimo da čitamo tu knjigu. Ne samo taj dan, nego svaki drugi dan, a isto tako i čitavu Božju reč. Psalam 1 započinje rečima blago čoveku. Blago čoveku i znamo dalje koji ne ide na veće bezbožničko, na putu grešničkom, ne stoji u društvu nevaljelih ljudi na sebi. Prvo bih želeo da se fokusiramo na ovu izjavu blago čoveku. Blagoslov je tipičan način da se prenosi učenje u Bibliji. I obično učitelji koji su poučavali bi poučavali narod ili decu time što bi govorili o blagoslovima. Kako će onaj koji sluša biti blagosloven? Pa znate u knjizi Otkrivenja kako na samom početku knjige kaže blago onima koji čitaju i koji slušaju reči knjige ove. Tako i na drugim mestima u Bibliji mi imamo taj izražaj blaženstva onome koji sluša. I radi toga se smatra da ovaj početak otkriva stil učitelja. Nekoga ko želi da pouči, da prenese nešto važno svojim slušaocima, pa tako koristi ovu formu. Naprimer, u pričama 8. poglavlju 32 do 34 nalazimo ovaj format. Čitamo, kaže tako, dakle, sinovi, poslušajte me, jer blago onima koji se drže putova mojih. Slušaju nastavu i budite mudri i nemojte je odbaciti. Blago čoveku koji me sluša, stražeći na vratima mojim svaki dan i čuvajući pragove vrata mojih. Dakle, još jednom blaženstvo nad onima koji slušaju, koji prate nauku gospodnju, a vidjet ćemo da drugi stih prvog psalma, verovatno ga i znamo, napamet kaže, nego mu je omilio zakon gospodnji, o zakonu njegovu razmišlja dan i noć. Dakle, psalam govori o dve opcije, o onima koji ne idu na veće bezbožničko, znači jedno izbjegavanje loših stvari i ove pozitivne stvari koje treba činiti kad se ne ode na to loše mesto. U svakom slučaju, taj blagoslov je prisutan i otkriva učitelja. Sličan stil nalazimo u Mateju, 5. poglavlju. Isusove reči su zapisane i Matej kaže da Isus rekao blago siromašnima duhom, jer je njihovo carstvo nebesko, blago onima koji plaču jer će se utešiti, blago krotkima jer će naslediti zemlji, blago gladnima i žednima pravde jer će se nasititi i tako dalje. Dakle, ovaj blagoslov je imao za cilj da jednostavno stvori jedan osjećaj kod slušalaca da će biti blagosloveni ako nastave sada da slušaju tu besedu ili to učenje. Isus ga je upotrebio na samom početku svoje propovedi na gori. U knjizi Otkrivenja je upotrebljeno na samom početku i u knjizi psalama, prvi psalam koji je pozicioniran, stavljen tu, zapravo počinje sa blagoslovom nad onim ko bude izbjegavao puteve zlih
i bude se predao Gospodu i razmišlja o njemu dan i noć. Dakle, to je jedan poziv, jedan priprema za one koji slušaju da budu zainteresovani za ono što dolazi i da budu svesni blagoslova. Ono što je takođe interesantno je da kada je u pitanju Evanđelje po Mateju 5. poglavlje, to smo sigurno čuli, da je pisac upotrebio grčku reč makarios, što može biti prevedeno sa blagosloven ili srećan. Istu ovu reč je Septuaginta koristila kada je prevodila jevrejsku reč ešer, koja se koristi u psalmu 1. Dakle, kada psalam 1 kaže blago onima, blago, u pitanju je jevrejska reč ešer. Kada je Septuaginta prevela tu reč na grčki, Septuaginta je prvi prevod starog zaveta na jedan jezik, konkretno na grčki jezik, i kada je Septuaginta prevela tu reč blago, jevrejsku reč, prevela ju je sa makarios, što je ista reč koju Isus koristi, što nam govori da je koncept isti, da je ideja, da je to najbolja grčka reč koja oslikava zapravo taj poziv koji je u jevrejskoj reči, tako da tu vidimo još jednu konekciju, dakle, i najbolji prevod bi bio blago onaj ili srećan će biti onaj koji bude ove stvari radio. Ja verujem da svi danas želimo da budemo srećni i blagosloveni. Amen. Dobro, ajde onda da zajedno pogledamo ovaj psalam i da vidimo šta možemo da učinimo da budemo srećni i blagosloveni ljudi. I vidjet ćete, ovaj psalam ne govori samo o duhovnoj sreći. Izgleda da ovaj psalam govori generalno o čovekovom životu i da čovek koji izabere Boga i njegov put će generalno biti srećan i ispunjen. Pa prvi stih ponovo kaže blago čoveku koji ne ide na veće bezbožničko i na putu grešničkom ne stoji i u društvu nevaljalih ljudi ne sedi. Šta vidimo ovde? Da li ste ikada razmišljali da ovde postoji gradacija u ovom tekstu? Prvo je čovek koji ne ide ili koji ne hoda, a onda onaj koji ne stoji, a onda onaj koji ne sedi. Znači, to je čovek koji se kreće, koji ide prema nečemu. I onda, sad zamislite, idete do nekog mesta, ne znam, čuo sam puno priča iz detinjstva, pa sad neki su hteli da idu tamo gde nisu trebali da idu, pa su otišli tamo gde nisu trebali da idu, pa su prvo stali ispred, pa su razmišljali da li treba da uđu unutra. I onda su stajali, pa su možda ušli unutra, pa nisu znali da li da ostanu, pa su neki okrenuli i otišli, a neki su ostali unutra i seli. Tako da, to je ideja koju nam ovaj psalam daje. Dakle, da postoji jedan proces, jedna gradacija koja ne mora uvek da se desi ovim nizom, ali u generalnom smislu to je slika čoveka koji hoda ka jednom mestu gde ne bi trebalo da ide, koji je zastao u jednom trenutku, doneo odluku i onda ušao i seo sa bezbožnicima. Međutim, ovde se radi o blagoslovu nad onom koji je odlučio da to ne čini. I tekst kaže, blago onome koji prvo, ne ide na veće bezbožničko. Zanimljivo je kada pogledamo jevrejski, ja ne koristim često i ne idem često u originalni jezik, ali za ovaj psalam je jako važno, jer dobit ćemo jednu potpuniju sliku. Reč ne ide, odnosno ide, jer ići ili ići na jevrejskom je reč halak, koja znači hodati. Kada mi kažemo ne ide na veće bezbožničko, izgleda kao jedna izjava, nisam negde otišao. Međutim, ovde je zaista slika čoveka koji hoda, koji ne hoda u tom pravcu. Isto tako, veće, dakle, za ovu reč imamo u originalu jevresku reč etsah, koja znači savet ili savetnik. I onda treća reč, bezbožnička, je zapravo reč raša, koja znači zao ili zlikovac, koja je u kontekstu prevedena kao bezbožnik, jer u čitavom psaltiru ideja je da one koje je zao, da je to čovek koji je protiv Boga, koji ne veruje u Boga, i kad gledamo opis zlikovca, to su oni koji nije briga za Božju volju, za Božju ljubav, za Božju milost u psalmima, to je vrlo jasno. Ali ako bismo hteli da literalno prevedemo zapravo ovaj tekst sa jevrejskom, onda bi verovatno najbolji prevod bio blago onome koji ne hoda po savetu zlih. Znači, ne samo da on ide na veće bezbožničko, nego se radi o čoveku koji sluša savete onih koji su zli i koji svoj život usklađuje i osmerava prema tim savetima. Znači, ovo može biti onaj koji neće da ode možda na neko mesto gde ne bi trebao da ide i da uzme učešća u stvarima koje su loše, da li je to u pitanju krađa, da li u pitanju pijančenje ili šta god. Međutim, još uvek taj čovek će u svom životu da se vlada po
nekim makar principima koji bezbožnici, oni koji ne veruju u Boga, usvajaju u svom životu i promovišu svojim životom. Tako da čovek ostaje u crkvi, ostaje sa jednom idejom da on i dalje sledi Hrista, ali on hoda u svom životu po nekim principima koji ne pripadaju Bogu i Bibliji. Tako da je učinio prvi korak. On nije otišao izvan crkve, on nije se predao jednom bezbožničkom životu, ali ima stvari koje on u svom životu je prihvatio i po njima živi. Međutim, Biblija kaže, blago onome koji ne hoda po savetu zlih. Drugi blagoslov je blago onome koji ne stoji na putu grešničkom. Opet ovde imamo reč amad, koja na evreskom znači stajati mirno ili zauzeti stav. Znači, ne samo da ti stojiš na nekom grešničkom putu, jer ako malo razmislite, shvatit ćete da je to paradoks ako bi se literalno prevelo. Znači, radi se o jednoj metafori, jednoj slici, i stajati na grešničkom putu znači ja samo ne hodam, nisam samo u nekom prolazu, već sam stao i sad sam zauzeo stav. Ja sad stojim prosto ukorenjen, čvrsto na tom putu. Tako da možda neki onako doslovniji prevod bi bio blago onome koji ne stoji čvrsto na grešničkom putu. Dakle, prvo čovek hoda, usvaja po nekim princip, međutim kasnije čovek dođe do trenutka kada je usvojio čvršće te principe i možda počinje pomalo i da ih brani i sam da ih promoviše. I onda treći stupanj tog bezbožničkog puta ili života bi bio sedeti u društvu nevaljalih ljudi. Ova reč sedeti zapravo je naš prevod jevreske reči jašab, koja znači prebivati ili nastaniti se. Ne samo sesti na stolicu, već prebivati na nekom mjestu. Zapravo, najviše puta u Bibliji je ova reč prevedena sa nastaniti se. Više nego sedeti. Ako bismo u engleskom imamo reč dwell i inhabit, dwelling and inhabitance. I kada pogledamo koliko puta je prevedeno sa dwell and to inhabit, to je preko 400 puta. A sedeti je oko 170 puta. To vam samo govorim da je snaga značenja više na strani nastaniti se negde na grešničkom putu, što znači u ovom trećem stupnju čovek je potpuno otišao od Boga i otišao je od crkve, ne proučava, ne moli se, jednostavno potpuno se ukorenio, seo je zajedno sa grešnicima, kuje planove sa njima. Ovde se slika zapravo rađa u čitaocu onoga vremena, ljudi koji su se skupili negde kod gradske kapije ili negde kod izvora ili u hramu, koji planove. Imamo skupinu pravednika i vidjet ćemo na kraju psalma se govori o zboru pravedničkom, imamo skupinu pravednika koji nešto diskutuju i diskutuju dobre stvari i Božju reč i kako da pomognu drugima. Imamo skupinu bezbožnika koji kuju zle planove protiv Boga, protiv ljudi. I u ovom trećem stupnju čovek se potpuno pridružio ovoj grupini zlih ljudi i jednostavno kuje sa njima planove. Ovo nam govori, dakle, da nas Biblija i Bog nas poziva kroz ovaj psalam da ne učestvuje ni u jednom od ova tri nivoa. Jer mi se često tešimo time da ako nismo na trećem nivou, da smo sasvim ok. Pa čak, još ako nismo na drugom nivou, onda smo super, onda smo savršeni. Međutim, Bog kaže blago onome koji i ne živi po savetu zlih. To je jedan veoma široki pojam i teško bi bilo sad spomenuti sve principe šta bi to bilo. Ali ja bih rekao šta god nije u skladu sa Božjom reči. Biblija nas poziva da ne prihvatamo takve savete. Dakle, gradacija tri nivoa, hodati, stajati i sedeti. Međutim, psalam sada nastavlja, dakle, prvo nam je rekao šta ne treba da činimo. I ovo se u teologiji smatra, zove negativan pristup zakonu. Ne čini preljube, ne ubi, ne kradi. I čuli ste me puno puta sa ovog mesta da sam rekao, nije dovoljno ne krasti, nego treba i deliti. Znači, ne krasti je negativan pristup zakonu ili izbegavanje, ali nije dovoljno samo da ne ukradam od komšije, već treba sa njim i da podelim Isusa. Isus nam je pokazao da treba da služimo. Dakle, sa ovog negativnog pristupa ili pristupa izbegavanja loših stvari, psalam nas sada vodi
na jedan pozitivan pristup i ukazao na akciju, na ono što treba da činimo. Dakle, prvo nam je rekao šta ne treba da činimo, a sada nam kaže, a kad ne budete išli na veće bezbožničko, ne treba samo da sedite i da ne radite ništa, nego treba nešto da radite. Nego mu je umilio zakon gospodnji, o zakonu njegovu misli dan i noć. I Biblija ima puno slika koje ukazuje na to da je nemoguće da čovjek bude negde neutralnom u sredini. Isus je rekao, ako bi istarao demone iz čoveka i mesto ostalo prazno, uselili bi se još gore. Dakle, jedino rešenje za naš život nije samo da izbegavamo zlo, nego da se ispunjavamo dobrim. A konačno i vrhunsko dobro dolazi od Boga. Dakle, što se više budemo ispunjavali dobrim, to će ovaj loš put da bude dalje od nas. Kao što rekao, stih 1 kaže šta ne raditi, stih 2 šta raditi. Kada tekst kaže nego mu je omilio zakon gospodnje, ovde se nalaze zaista jake slike u ovim rečima. Teško je prevesti jedan jezik. Ne bih želeo da neko dobije utisak, sad pastor će da nam da pravilan prevod i sad kao da ja znam bolje da prevedem od prevodioca Biblije. Ne. Želim samo da vam ukažem na opcije. Pisci kada prevode, oni prevode, odnosno prevodioci, oni pokušavaju da prenesu neki duh našeg jezika. Međutim, kao u svakom jeziku, oni koji ste nekad prevodili sa engleskog na naš ili obrnuto, znate kako je teško naći pravu frazu za određene stvari. Tako i kad se prevodi sa jevrejskog na naš jezik. Hafec znači uživati u nečemu. Imati želju, jaku želju za nečem. Tako da kad kaže nego mu je omilio zakon gospodnji, onda ne samo da nam je nešto milo, nego uživamo potpuno u tome. Imamo jaku želju da to radimo. Kao kad kaže da načini subotu milinom. Znači da bude nešto predivno, nešto u čemu ćemo da uživamo. Dakle, tako da ne samo da nam je omilio zakon gospodnji kao objekat, već uživamo dok čitamo taj zakon, jednostavno to nam je nešto najlepše. Zakon, inače, na ovom mestu, kao i u većini slučaja u Starom Zavetu, imamo reč Tora. Znači, ne radi se o 10 zapovesti, radi se o petoknjižju Mojsijevom. Ali u mnogo širem smislu može se odnositi na bilo šta što je Bog poučavao i rekao, zato što Tora znači instrukcija ili poučavanje, poučenje. Tako da bilo šta što je došlo iz Božjih usta može biti Tora ili instrukcija koju nam Bog daje za život. Tako da psalam praktično kaže, blago onome koji ne sluša zle, već sluša Boga i ono što ga Bog savjetuje za život i time se upravlja. I druga stvar koju kaže drugi stih je o zakonu njegovu razmišlja dan i noć. A sad ovo zaista izgleda prosto kao jedna nemoguća stvar. Ima i kada spavamo, kad ne razmišljamo o ničemu, kad ne sanjamo o ničemu. Opet, radi se o jednoj frazi, o jednoj načinu da se opiše realnost, o jednoj metafori koja ukazuje na čoveka koji toliko uživa u zakonu da on uvek ga ima na umu. To ne znači da uvek razmišljaš, ali znači da uvek upravljaš svoj život. Kada donosiš odluke, ti uvek imaš na umu Božji zakon. I inače, još jedna zanimljivost, reč hagah, koja je kod nas prevedena sa razmišlja, doslovno znači mrmljati ili govoriti sebi u bradu. To znači kao čovek koji priča sam sa sobom, koji o nečemu razmišlja i toliko se u to uneo i on mrmlja, on razmišlja o tome, on jednostavno, to je fraza koja se u jevrejskom koristi da ukaže na jedno duboko razmišljanje, na jednu predanost nekom konceptu ili nečemu. Vrlo, vrlo zanimljiva situacija. Isto može da znači da se koristi za rik kada životinje riču, za taj njihov duboki glas. Čisto zanimljivost, ne verujem da ovde ima primenu. Ali dakle, kad taj razmišlja dan i noć, to nije samo da razmišlja, već je čitavo telo unešeno, prosto se njegove usne pomeraju koliko je on zaokupljen tim konceptom Boga. Peta Mojsijeva nam prenosi takvu jednu ideju. Dakle, psalmista nije bio prvi koji je izrazio tu ideju. U 6. poglavlju Pete Mojsijeve, čitamo od 6. stiha, Mojsije kaže, i neka ove reči koje ti ja zapovedam danas budu u srcu tvom
i često ih napominji sinovima svojim i govori o njima kad sediš u kući svoj i kad ideš putem i kad ležeš i kad ustaneš. Kao što vidite, zanimljivo je da on ovde spominje kad sediš i kad ideš putem, što je ista ideja u prvom psalmu. Hodati, sesti, lići i neći na putu bezbožničkom, već kad hodaš da razmišljaš o Božjem zakonu i kad sedeš da razmišljaš o Božjem zakonu i veži ih sebi na ruku za znake, neka ti budu kao počelnik među očima i napiši ih na dovratnicima od kuće svoje i na vratima svoje. Kao što znate, Jevreji su ovo potpuno doslovno shvatili, ima još uvek ortodoksnih Jevreja koji nose one male kao kutijice, knjigice na svojim čelima ili oko ruku. Ali radi se zaista o jednoj ideji koju Bog želi da nam prenese, da uvek imamo na umu njegovu volju. Na našem umu, na našoj ruci, šta god radimo, na dovratniku, znači da šta god u kući, kad god prolazimo, da svugde na sve podsjeća na Božji zakon i da ne ostavimo Boga samo u crkvi ili da ne ostavimo Boga u našoj kleti ili pored naše Biblije. Jer to nije poenta. Dakle, mi ne proučavamo Bibliju da bismo sakupili neke zasluge. Mi proučavamo Bibliju da bi onda u toku dana išli i razmišljali o toj Bibliji, da bi ona upravljala naš život. Znači, radi se o čoveku koji je odlučio da pozove Boga da potpuno usmerava njegov život. Isus Navin kaže nešto slično u 1.8 i kaže: neka se ne rastavlja od usta tvojih knjiga ovog zakona, nego razmišljaj o njemu dan i noć, da držiš i tvoriš sve kako njemu napisano, jer ćeš tada biti srećan na putevima svojim. I tada ćeš napredovati. Opet, ideja da ćeš biti srećan. Kao što smo rekli, psalm započinje tim blago onome ili srećan je onaj. Istu ideju nalazimo kod Isusa Navina, da ćemo biti srećni ako to budemo činili. I priča, opet mudri Solomon kaže: sine moj, ne zaboravljaj nauke moje i zapovesti moje neka hrane srce tvoje, jer će ti doneti dug život, dobre godine i mir. Milost i istina da te ne ostavlja, priveži ih sebi na grlo, upiši ih na ploče srce svoga, te ćeš naći milost i dobru misao pred Bogom i pred ljudima. Kao što sam rekao, ideja ne samo ovog psalma, već i Pete Mojsijeve, Isusa Navina i priča Solomunovih je da kada budemo prihvatili ovaj stil života, da ćemo doživeti potpunu sreću, svrhu čovekovog života, bit ćemo potpuno ispunjeni. Ne samo da ćemo da primimo spasenje i da ćemo se duhovno osjećati dobro i pozitivno, već u svakom smislu ćemo biti blagosloveni. I zato želim da vas ohrabrim još jednom danas da pokušamo da zaista u svakom trenutku imamo Gospoda na umu i njegove puteve. I kada se dvomimo šta da uradimo, da se uvek setimo da nam je Bog rekao: blago tebi ako budeš izabrao moj savet, a ne savet bezbožnika. Jer koliko god da u trenutku može da izgleda da će nam biti od koristi da izaberemo savet bezbožnika, pa da malo možda nešto iskrivimo i napravimo drugačije nego što bi nas Biblija savjetovala, treba da shvatimo da nećemo biti srećni koliko god ta kratka privremena korist može da bude važna trenutno u našim očima. Uzdaj se u Gospoda svim srcem svojim, a na razum svoj ne oslanjaj se. Na svim putevima svojim imaj ga na umu i on će upravljati staze tvoje. Još jedna ideja koju nalazimo ne samo u psalmu 1, već i na drugim mestima, kao što ovde vidimo, pričamo o Solomunovim, jeste da kada budemo prihvatili Božje principe, šta će se desiti? Bog će da upravlja naš život. Dakle, ne samo da ćemo imati blagoslovo toga što jednostavno živimo po Božje volje, a Božje volja će nam doneti sama po sebi blagoslov. Ako ne kradeš, nećeš ići u zatvor i to je blagoslov. Nećeš biti kažnjen. Ali više od toga, Bog će da nastavi da vodi tvoj život, da upravlja tvoje misli, da upravlja tvoje puteve, tako da nam je obećan blagoslov Božjeg prisustva. I radi toga Psalm 1.3 nastavlja sa slikom da još osnaži ovaj izbor koji je čovek napravio i da nam pokaže šta će biti sa čovekom koji ne ide, ne stoji i ne sedi tamo gde ne treba, već stalno ima Božju volju na umu. On kaže: on će biti kao drvo usađeno kraj potoka, koje rod svoj donosi u svoje vreme i kojemu list ne vene, šta god radi u svemu napreduje. Sigurno ste svi videli drvo pored reke ili pored potoka, koje je jako zeleno i ono je zeleno i u sred leta i
Pa u sred zime ako je četinar ili možda u Kaliforniji dugo u sred zime, ali i kad je suša i kad je kišno. To drvo je uvek zeleno zato što ima neprekidni izvor vode. A zapravo reč koja se koristi ovde, koja je prevedena kao potok, je reč peleg koji znači kanal. I verovatno se radi o irigacionom kanalu, kanalu za navodnjavanje, jer tamo u tim predelima Izrael, pa i danas svuda i Egipat, svugde da su sušni predeli, ako hoćete da imate bilo šta, neko drveće, voćnjak, baštu, morate da imate sistem za navodnjavanje. Ne znam da li ste nekada videli u Crnoj Gori, ja sam praktično svako leto provodio tamo, jer su roditelji imali kuću, vikendicu na moru, još uvek imamo to, i svi tamo posedi, kada se krene ka nekim izvorima, svako ima kanale i dovodi vodu iz nekih bazena koje se su opet akumulirana voda iz izvora i svako skloni kamen u određeno vreme da pusti tu vodu u svoju baštu, inače nema ništa od bašte niti od lubenica koje su tamo rasle, još uvek rastu i jako su slatke, ali bez vode nema ništa zato što nema kiše leti. Dakle, radi se o irigacionom kanalu i sećam se i dan danas kako je to strastveno objašnjavao moj profesor Starog Zaveta Richard Davidson o tome kako ovde nije stvar u potoku, već o kanalu koji je neko iskopao i doveo do tog drveta. Znači, pitanje je ko je iskopao taj kanal. I on je predložio da Bog, znači, dovodi vodu u pustinju našeg života, tamo gde je nemoguće. I imamo te stihove u Bibliji gde će Bog pretvoriti pustinju izvore vodene. Dakle, i ovde se radi o slici kanala. Ako je nečiji život pustinja i drvo je suvo, Bog iskopa kanal, kao što je čovek iskopa kanal da dovede do svog voćnjaka da bi to drvo bilo zeleno. I ovo je jedan kanal, ne znam koliko vidite, u Egiptu, jedan stari sistem za navodnjavanje koji su koristili da vode vodu u te predele gde je toliko sušno. A zapravo, ako ste ikada, neko od vas, ako imao priliku da leti iznad Afrike, ja sam imao priliku i kad letite iznad Sahare, vidite sve, to je, satima letiš iznad peska i samo vidiš pesak i tako, i vide se pomalo ti nanosi i kako se pesak preliva, različite boje, i u jednom trenutku vidiš dugačku zelenu liniju, i to je reka Nil. Zato što je oko Nila sve je zeleno, ostalo je sve žuto, makar tako izgleda iz aviona, verovatno negde ima neka oaza i nešto malo vode, ali u principu ne, samo kraj potoka je zeleno. I ovde je Božja reč, Tora, instrukcija, Božja volja prikazana kao potok. I ako se tu usadimo, bit ćemo uvek zeleni. U svakom trenutku, tekst kaže u kojemu list ne vene, šta god radi u svemu napredu, što znači ako dođe sušno vreme, kada dođu problemi, one koje usađe na Božoj reči, on će da bude zelen, on će da opstane u najtežim trenucima. Međutim, kada nismo, kada stvari idu lako i u određenim trenucima u životu možemo da mislimo da napredujemo, da je sve u redu, međutim, kada dođu problemi, brzo se osuši list, dođe razočaranje i sve nam postane besmisleno. I radi toga nas psalmista poziva i kaže da ako budemo prihvatili tu reku Božje volje i Božje milosti da dođe prema nama i da uvek bude prisutna, ne samo ponekad, ne samo u crkvi, ne samo u kleti, već svaki dan, u svakom trenutku, ako imamo Božju volju na umu, mi ćemo tako da budemo ukorenjeni u Božje reči, da neće list nikada da nam vene. Uvek ćemo da budemo zeleni. I to je i danas snažna slika, možete da zamislite kako je to bila snažna slika. Ovaj citat nisam preveo, izvanredan citat, pokušat ću sada ga prevedem za vas. I on kaže, on je iz World Biblical Commentary, strana 60, kaže, ova sličnost ne ilustruje samo u prelepim bojama napredak pravednika, već isto tako pravi teološku poentu. Stanje blagoslovenosti ili sreće nije nagrada. Radije, ona je rezultat određenog stila života. Kao što je drvo sa konstantnim dovodom vode prirodno raste i razvija se, zeleni, isto tako osoba koja izbegava zlo i ima oduševljenje u Tori prirodno napreduje.
I jer takva osoba živi u okviru saveta koji su postavljeni od strane tvorca. Šta ovde pokuša pisac da kaže? Pisac pokuša ovo da kaže. Ovde se ne radi samo o blagoslovu, o nečemu što ti Bog daje. Ovde se radi o čovekovom izboru. Mi često u Bibliji čitamo o tome šta Bog može da učini za nas. I ovaj psalam govori i o tome. Ali naglasak psalma je na tome šta će se desiti u čovekovom životu kada on bude napravio izbor. Znači, nas stavlja u jednu poziciju da razmišljamo šta mi odlučujemo. Ne šta Bog može da uradi za nas, nego već šta mi radimo sami za sebe u svom životu. I da ako mi izaberemo Boga, ove će rezultati doći sami po sebi. Jedna prirodna posledica vernog života. Dakle, jednostavno, kao da je Bog postavio jedan sistem i ako živiš ovako, onda si odvojen od njega i stvari se dešavaju kako se dešavaju. Međutim, ako izabereš njega i njegovu volju, on je uvek sa tobom i kao jednostavno posledica tog izbora, ti ćeš da budeš blagosloven i da se zeleniš, Bog će da radi na tebi jer ti si izabrao njegov put na kome će on biti. On neće biti na ovom drugom putu. Što ne znači da Bog nije milostiv i prema onima koji ga nisu izabrali. Mi znamo da jeste, inače bi svi bili već uništeni i ne bi sunce grejalo i dobro i zle i tako dalje. Ali generalno je, dakle, naglasak na tome šta ti i ja možemo da učinimo. I kakva promena može doći u našem životu ako izaberemo da razmišljamo o Bogu i da ga imamo na umu i njegove puteve, njegovu volju, šta god da radimo, gde god da idemo. Bićemo kao drvo usađeno kraj potoka. Psalam dalje nastavlja, od stiha 1 do 3, mi čitamo o tome kakvi su pravednici i kakav će blagoslov biti u njihovom životu. Međutim, dalje od 4. stiha čitamo o tome šta će se desiti sa onima koji to ne izaberu. Tekst kaže, nisu takvi bezbožnici, nego su kao prah koji rasipa vetar. Dakle, dok je pravednik kao drvo usađeno kraj potoka, jak koren, zelen, ne može ništa, nikakva suša da ga obori. A bezbožnici dune vetar i odnese ga kao prah. Zapravo, reč, moc znači pleva. I radi se o slici ljudi koji, znate kako se to radilo u stara vremena, kada duva vetar, onda se baci žito i pleva zajedno u vazduh, pre toga je možda magarac hodao po tome da se malo odvoji zrno. Ja sam sve to vidio u Crnoj Gori. Tamo gde sam vidio i te sisteme, mi kad smo tamo kupili plac, život se tamo odvijao kao da je vreme stalo i ja sam vidio i magarca koji hoda, ovaj po tom žitu, vežu ga ovako, kao ima neka osovina i ovde sad, ne, nije kanap, kao drvo, kako bih rekao, jedna greda, kako god, i onda ga tu vežu za ovaj kraj, tako da on ne može da ode negde, nego on vrti u krug, oni samo bacaju ispod njega žito u zrnu sa tom slamom i on to kad izgazi, onda na kraju dođu sa vilama i bacaju u vazduh ako vetar duva i vetar odnese plevu, a teško zrno padne na zemlju. I ovde se radi o toj slici. Dakle, kaže, bezbožnik on je kao pleva. Dođe mali vetar i oduva ga. Opet, psalam pokušava da nam ukaže na to šta će se desiti ako ne nastavimo da čitamo knjigu psalama, odnosno Bibliju. Šta će se desiti, možda još više da kažemo u nekom vrhunskom smislu, ako ne prihvatimo Božju volju u našem životu, već živimo po savetu bezbožnika. Zato se bezbožnici neće održati na sudu, ni grešnici na zboru pravedničkom. Dakle, oni koji idu na veće bezbožnika neće se održati na zboru pravednika. I opet, kažem, ovde je slika ljudi koji sude, ne samo ljudi kojima je suđeno, već ljudi koji učestvuju u zboru pravednika, koji sami donose neke sudove. I oni koji sede na veću bezbožnika, oni nemaju šta da rade na savetu pravedničkom, da razmišljaju, jednostavno ne mogu da doprinesu ni misiji, ni radu crkve, u nekom konačnom eschatološkom smislu možemo da razmišljamo i o milenijumu, o vremenu kada ćemo mi suditi. Postoje mišljenja da se ovde može isto razmišljati o konačnom sudu, da grešnici neće opstati na sudu, da će ih odneti vetar, i to je mogućnost. U bilo kojoj situaciji imamo kontrast između veća bezbožnička i izbora pravedničkog.
I mi danas donosimo odluku u našem životu gde ćemo pripadati, na osnovu toga kako izabiramo da živimo svoj život. Ovde se ne radi o nikakvom legalizmu. Jasno je u Bibliji da Isusov poziv podrazumeva poslušnost njegovoj volji, usklađivanju sa njegovim zapovestima. Njegovo prisustvo je obećano, njegova sila je obećana. Ali mi moramo da donesemo izbor svakodnevno da li želimo da živimo po njegove volji i da nas on blagoslovi i da nam pomogne sa tim, ili ćemo izabrati put bezbožnički. I dalje tekst završava u 6. stihu, jer Gospod zna put pravednički, a put bezbožnički propašće. I ovde ponovo imamo kontrast dve situacije. Gospod zna put pravednički, to je put sa Bogom. A druga opcija je put bezbožnički propada zato što je bez Boga. Bezbožnički, bez Boga. Inače, ova reč znati u Bibliji ima šire značenje od samog intelektualnog saznanja. Znate da Biblija kaže da kada poznamo Hrista da imamo život večni. U Evanđelju po Jovanu 17.3, jer je ovo život večni, da poznaju tebe, jedine istinitoga Boga i koga si poslao sa Hrista. I dalje Petar govori jako puno o tome da je u poznanju Isusa nam je dat svaki blagoslov. Ovde se ne radi o intelektualnom poznanju. Ovde se radi o vrlo uskoj zajednici. Znate kada Biblija kaže da je Adam poznao svoju ženu. Znači, radi se o jednoj ideji, ta reč nosi ideju o jednoj najintimnijoj zajednici koju čovek ima sa Bogom. Tako da, kad tekst kaže, jer Gospod zna put pravednički, ne samo da ga zna intelektualno, nego zapravo tekst kaže, jer je Bog u zajednici sa pravednikom. I on je siguran. Njegov je put siguran. On je kao drvo usađeno kraj potoka. Bezbožnik, on je kao pleva. On nema korena. On je ukorenjen ni na čemu. Jednog dana kada dune vetar, on će nestati kao pleva i kao prah. Dakle, naglasak je na našem izboru. Naglasak psalma 1 nije toliko na tome šta Bog može da učini, već ta naša odluka da prihvatimo Boga svim srcem, da uvek imamo na umu njegovu volju, može učiniti za nas. Dakle, naglasak je na našem izboru. I radi toga nas Isus i poziva u Evanđelju po Jovanu 15. poglavlju, budite u meni i ja ću u vama. Dakle, pogledajte. Dakle, prvo Isus spominje naš izbor. Ako vi budete u meni, ako vi odlučite da mene izaberete, ja ću biti u vama. Kao što loza ne može roda roditi samo od sebe ako ne bude na čokotu, tako i vi ako u meni ne budete. A mi bismo mogli da kažemo u kontekstu psalma 1 da drvo ne može da bude zeleno i uspešno ako nismo ukorenjeni na Bogu i ako svoje puteve ne upravljamo prema njemu. Ja sam čokot, tekst dalje kaže, a vi loze, i koji bude u meni i ja u njemu, on će roditi mnogi rod. Opet, ista ideja iz psalma, iz prvog psalma, da će roditi mnogi rod. Sećate se da to jasno tamo kaže u 5. stihu. Jer bez mene ne možete činiti ništa. Ja verujem da je ovo glavna poruka prvog psalma, da bez Boga ne možemo činiti ništa. Ne možemo biti zeleno drvo. I psalam 1 nas poziva da donesemo odluku, da prihvatimo Božje principe, sve ono što ćemo čitati posle tog prvog psalma, da razmišljamo o tome dan i noć, da uvek Boga imamo na umu, šta god da činimo u našem životu, i tada nam Bog obećava da ćemo biti zeleni. Ako ne budemo izabrali da ta njegova voda života bude prisutna u našem životu, kroz sve što radimo i sve odluke što donosimo, onda ćemo biti kao suvo drvo. I psalam 1 nam kaže da mi imamo mogućnost da to izaberemo, imamo mogućnost danas da još jednom izaberemo, da budemo ili zeleni i rodni u svakom trenutku, ili suvi. I moja želja i molitva da danas svako od nas još jednom izabere da uvek Gospoda ide, ima na umu, da ne hodamo po savetu zlih, da ne stojimo na njihovom putu i da ne sedimo u njihovom društvu, ne samo literalno, već i preneseno, da naše misli budu sa Bogom, da naši putevi budu sa njimi. Kada budemo izabrali da Božju volju potpuno primenimo u našem životu, Bog će isto tako biti sa nama i to će blagosloviti. Neka nam Gospod svima pomogne dok budemo razmišljali ponovo o toj odluci. Amin.